najpoznatiji orkestar iz malog najmanjeg grada. U Zaječaru se svirao subotom i nedeljom i dolazi zimski raspust, 5 dana u nedelji se ništa ne dešava, nije bilo ni kafića, nije bilo ničega. I onda ja kažem, ajde napravimo Interijadu. Boša piše i tekst i muziku, to je bila jedna pesma. On je to zamislio kao jednu pesmu tužnu. Kako sam se uzeo papir i olovku, tako je išlo iz ruke. Znači, ta pesma tu negde bila u meni i samo jednostavno došao trenutak kad je izrašla. I mi smo bili među zapaženim grupama. Znači, dokle god ima one iskre koja te goni da nešto kroz muziku kažeš, iskažeš, dokle traješ. Zlatni prsti. Da, imali ste prilike da vidite trailer filma Tačno u centar, koji je režirao, možemo slovo da kažemo, naše gore list, Marko Grujić, koji je gost emisije Moj grad. Marko, dobro večer, dobrodošao. Dobro večer, Ana. Ono što znamo, to je da si do 13. godine živao ovde u Zaječaru i da je tvoj otac bio u jednoj od postave, je tako, grupe Zlatni prsti, jer otud zapravo ideja da napraviš film u ovoj grupi, ili? Pa jeste, jedan deo ideje. Moj otac je svirao u zadnjoj postavi, to je treća, mislim, u filmu je treća postava, to je po nekim, da kažem, snimanjima albuma, treći kao album. Ali Zlatni prsti su imali mnogo više postava nego što je, se to u filmu priča i što je u stvari na albumima bilo. On je svirao u toj trećoj postavi i to je, film se zove po tome Tačno u centar, pesma iz albuma iz 85. godine, koja nikada nije izdata. I koja niko nije čuo baš eto do sada, do premijere filma. Zanimljiva i forma? Pa jeste, znate kako, malo je alternativna forma filma. To sam i hteo da bude nešto kao malo starije. Kroz film, eto, sada po prvi put ću neke režiserske stvari da kažem o filmu. Prožma se i prvi i drugi album Knockout. To je boja, ova crna boja gde oni pričaju, u stvari svi ovo, svi oni, Moša i Bane i svi, pozadina crna je u stvari Knockout albuma. Jer je to je pozadina Knockouta, baš pravog albuma. A oni su u nekoj boji koja je naranđasto brownkasta, a to je njihov prvi album, Zlatni prsti. Tako da su kao, oni su u dva albuma ispričali njihovu vizualno. Ono što treba da kažemo, a to je da ti nisi slučajno ovde potpisan kao reditelj, ti studiraš zapravo u Americi, jel tako, u Chicagu? Da, ja sam na četvrtoj godini filmske režije na Columbia College u Chicagu. Ti si snimao ovo sve u Srbiji, s obzirom da znamo da su neki od članova benda i u Americi, baš u Chicagu. Pa da, baš u Chicagu. Snimao sam ovde u Zaječaru, Mošu, Trajka i Baneta. U Novom Sadu sam bio da snimam Batala. I u Americi, eto, tamo je bio moj otac, Jovan Nikolić i Dušan Maslić. I kaži mi, kako je ovo sad, jesu u Americi imali prilike da vide ovaj film? Ili samo u Srbiji? Ne još. Očekuješ kritike nekih u Americi sad ili? Pa naravno, naravno. Ovo, mislim da je jedan deo bio zbog toga što je film baš rađen do samog kraja dok ja nisam došao. Bukvalno do zadnjeg dana sam ja nešto prebacivao i radio. I zato nisu videli. Eto, čak i ovde u Zaječaru kad sam došao, samo je Trajko gledao film pred premijere na Romuljani. A zanimljivo je bilo da je jedna od najvećih rock manifestacija na svetu počne baš projekcijom tvog filma na Romuljani. Kako si ti osjećao uopšte, mislim?
Pa, je to uvršteno uopšte u program? To je moje jedno, da kažem, jedno od najvećih zadovoljstva. Uh-huh. Ja sam želeo baš da bude to na toj manifestaciji i kad sam kontaktirao te ljude, ja mislim da je, pošto se i u filmu prožma gitar, sama gitarijada uh-huh. i početci gitarijade, uh-huh. mislio sam da je film baš, da kažem, tačno centar, baš o pravoj manifestaciji uh-huh. i o pravim ljudima, o Zaječarskom jednom bendu koji je izašao iz lokaliteta tog nekog uh-huh. i uspeo u tadašnjoj Jugoslaviji. Uh-huh. Oni svi koji nisu bili na Felix Romuljani da pogledaju ovaj film, oni mogu da dođu večeras, jel tako, u Irish Pub? Da, večeras uh-huh. u Irish Pub u 21 čas, znači u 9. Uh-huh. E sad, ono što mene interesuje, mladi čovjek, došao si ponovo u grad tvog detinjstva. Interesuje me, uvek to pitam nekog ko dođe sa strane, kako ti se čini Zaječar? Pa, meni se čini uvek lepo. Uh-huh. Možda je to zato što ja ne živim ovde, pa me vežu neke uspomene i uvek uh-huh. kad dođem, dođem nekako kad nemam školu, kad sam na raspustu, kada imam slobodno vreme da se uh-huh. družim i da nemam obaveze. Uh-huh. E sad ono što nas interesuje, kako je u Chicagu? S obzirom da znamo da je tu najveća srpska zajednica, da živi preko 600.000 Srba u Chicagu, interesuje me da si u non-stop u kontaktu sa našima ili? Pa jesam, velikim delom se družim i sa našim ljudima, a isto tako se družim i tu na fakultetu, a i završio sam celu srednju školu u Americi. Uh-huh. Tako da imam, društvo mi je ono, da kažem, pola-pola. Uh-huh. Jel ima krizu u Americi? Ima. Ima, jel se osjeća krizu? Osjeća se, do duše sad je malo bolje, baš kad je krenulo to negde 2008-2009. Uh-huh. Bilo je povuci po tegni. A kaži mi, otkud uopšte tebi interesovanje za filmskom režiju? Pa ja sam, znate kako, u srednjoj školi gde sam studirao, mislim da sam pohađao srednju uh-huh. školu, bio je filmski festival koji se održava svaki godin. Uh-huh. I to je bio studentski festival na kojima su studenti, to je bila gimnazija. Oni su pravili neke svoje filmove, snimali i posle ako je taj film prošao tu konkurenciju, uh-huh. on je bio prikazivan, a bile su i nagrade. Uh-huh. I to je sve bilo tako lepo i tako, mislim, ja sam skupio društvo i kao, ajde da snimimo neki film, da budemo i mi. Uh-huh. Nismo ni znali koliko je to u stvari dobro. I uh-huh. na kraju kad smo otišli to veče, kad je bilo, ono bio je kao, da ne kažem, kao da je Oscar bio, imam još i nagrade neke uh-huh. sam dobio tamo. Mnogo su lepo napravili. Uh-huh. I tako je krenulo moje interesovanje, dobili smo neke nagrade. Ja sam onda rekao, eto, ovo meni ide od ruke, ovo mi se sviđa i... Je li teško upisati režiju u Americi? Pa jeste teško. Jeste teško, ali sticam... Momčilo Moša Radenković. Sticam okolnosti, ja sam se neko snašao tu. 4 nedelje je bila ta neka proba. Uh-huh. To je kao neki prijemni ispit bio, uh-huh. pa sam radio nešto. To su bili naravno i testovi škole, ocene, uh-huh. tako to. Ali je bio i test... šta ste radili, neki projekat i tako to. Uh-huh. Te 4 nedelje su mi bile jedino naporne, zato što sam znao ili je biti ili ne biti. Uh-huh. Jedan fakultet me nije primio, to je bio u New Yorku, New York University, i onda sam tu ja malo, da kažem, se smorio. Uh-huh. I drugi izbor mi je bio Kolumbija u Chicagu, a ja sam i u Chicagu uh-huh. završio srednju školu. Tako da mi se nekako namestilo i ja mislim da je bolje što sam i ostao tu. Uh-huh. Jer imaš dosta praktičnog rada na fakultetu? Da. Uh-huh. To je jako zanimljivo i to je jako dobro. Zašto više oni praktikuje više to rad sam uh-huh. nego teorije. Uh-huh. Naravno imamo i časove teorije, ali oni su, znate kako, oni su prve možda uh-huh. godinu, dve. Uh-huh. E sad je ja sam sad baš na zadnjoj godini. I sada se samo radi snimanje, samo uh-huh. u jednoj velikoj smo hali, učimo svetla, učimo kamere, učimo svašta. Uh-huh. Pa eto, možda mogućnosti da dođeš malo ovde, da nama pomoneš. Ono što je zanimljivo to je da kad si došao u Best televiziju da si rekao kako ti se sviđa, kako je studio urađen. Pa da, uh-huh. ja sam bio u ovom studiju 2006. To je, uh-huh. kad sam radio, bio sam još u srednjoj školi, taj uh-huh. neki film Exit se zvao. I on je ovde isto, imao sam baš isto gostovanje mm-hmm. u emisiji Moj grad, mm-hmm. povodom tog filma. I sećam se tada kada je bio i sada je mnogo lepši studio i baš mi se sviđa, baš je prijetno. Da se vratimo ponovo na film Tačno u centar. Interesuje me kako je bilo sarađivati sa
ovaj, možemo slobodno da kažemo, nekadašnjim zvezdama, jer oni su u to vreme u Srbiji zaista, pardon, u Srbiji, u Jugoslaviji, važili za velike zvezde. Interesuje me, kakav je utisak na tebe ostavio svako ponaosob od njih? Jesu pa, sarađivali dobro, mislim, kad je bilo... Jesu, sve, znate kako, mislim da je priča i film ispao toliko dobar baš zbog samih njih. I zato što su, svako od njih je različita osoba. I svako od njih ima neki poseban duh u sebi i nešto posebno. I svako od njih, bilo je zanimljivo da je, ja sam radio posebnu intervju sa različito sa svakim od njih, ali kad sam posle to sve montirao, ispostavili su da oni pričaju jednu istu priču. Malo drugačije, ali ispričali su ono sa, sa početkom, sa razredom i sa krajem. I bilo mi je jako, ja mislim da se ja prosvetio oko nekih stvari i neke stvari koje nisam znao i za tadašnju scenu i boga mi i za njih. I oni su strašni likovi, stvarno, i mislim da se to i vidi u filmu. Kaži mi, šta možemo skoro da očekujemo od Marka Grujića? Možda neki novi film, neka ideja se rodila? Pa jeste, sada sledeći mi je da radim diplomski film. To će biti kraće forme. Ne znam, za sada još je ta tema u razvoju. Nemamo još neke velike, imam planove, ali koliko se može planirati, to je sve relativno. Ovo mi je bilo ono, jedan najveći projekat i najozbiljniji što sam radio do sada. Ide sad 29. augusta, će biti prikazani na filmskim susretima u Nišu. I eto, još sam nekako u tom modusu u ovom filmu, još nekako ovaj film ide na neku turneju. Kada će biti promocija ovog filma u Americi? U Čikagu, kao najvećoj srpskoj zajednici? U Americi? Pa ne znam, verovatno nešto zimus. Vidjet ću, gledat ću prvo da uradio sam titl za film na engleskom jeziku. Tako da ću da pokušam da pošaljem negdje kod njih. Pa to bi za mene bio, ja mislim, jedan od najboljih stvari, ako bi neki festival primio taj film. Da li je to baš tema za njih, da li je to dovoljno dobro za njih. Ali ako bi oni to primili, prvo ću to da se čekam. Zamisli na Sundance festivalu se pojaviš svoj film. Pa to bi bilo... To bi bio pravi vrhunac. To bi bilo tačno u centar. Marko, hvala ti puno na ovom gostovanju. Želim vam mnogo uspeha u daljem radu, uopšte u životu. Kad god budeš bio u Zaječaru, slobodno dođi do nas, vrati, da vidimo, s obzirom da znamo da mladi ljudi imaju dosta ideje. I pronosi glas Zaječara i Srbije što dalje možeš, ne samo u Ameriku, nego u bilo koji deo sveta gde sutra budeš bio. Pa naravno hoću, ja, znači, rado se vraćam i dolazim u Zaječar uvek kad mogu i uvek kad skupim vreme. Ovdje imam dobri drugare, ovdje imam neke stvari koje me povezuju i... Verujem da ću opet doći. Marko, hvala ti puno na gostovanju. Hvala vam.